Manifestacija Župska berba posvećena je vinu, grožđu, vinogradarima. Održala se 56. put u Aleksandrovcu, gde je pored bogatog kulturno-umetničkog programa u večernje sate organizovan i bogat muzički program sa zvezdama naše estrade. Aleksandra Prijović odgovorno je stigla na nastup, čekali su je mnogo brojni posetioci, ali smo je čekali i mi kako bi ukratko porazgovarali sa njom pre samog nastupa. Aleksandra, evo nas posle Vrnjačke banje, tu smo sada i u Aleksandrovcu. Vrnjačka banja onako pevala u glas sa tobom, nadam se da će i Župljani isto tako. Ja se nadam isto, na moje veliko zadovoljstvo večeras pevam u Aleksandrovcu, jako mi je drago, jedva čekam da se večeras lepo provedemo. Ja ti smo se dogovorili u Vrnjačkoj banji da ti više ne skidaš kilažu, međutim očigledno ti nas novinar uopšte ne slušaš, tako da sam ja primetila da si ti skinula još neko kilo. Još malo, da. Prosto sam nastavila da se hranim, onako kako je to bilo. Da, i počela sam da vežbam i vidi se rezultat. Ali neću više sad stvarno. Ne. Jela sam par dana već, jela sam svašta nešto. Malo pre sam jela i prasetinu. Da, svašta je bilo, tako da ne pazim više toliko. Ono što mene interesuje, a to je da negde publika mnogo peva tvoju novu pesmu i negde postala veliki hit. Čak sam primetila i da sam intervju, kada smo radili u Vrnjačkoj banji, raznih komentara ima, ali sam videla da ima jako dobrih komentara, da te mnogo vole i da negde te mnogo podržavaju. Čak su se i svađali kad je neko možda mislio da kaže nešto drugačije, osim onoga da si lepo i da si zgodan. To je prosto normalno da postoje ljudi koji te... I vole oni koji te malo manje vole, pišu neke stvari, pa onda oni koji te baš vole, brane. To je normalno i ne može svako da vole. Lepa Brena je prošle godine napravila veliki bum na Župskoj berbi, nadam se da će biti tako. Tvoj kum je u nedelju, Aco Pejović. Zašto niste se možda dogovorili pa da zajedno otpevate po jedan blok? Mislim da bi to bilo onako možda interesantno. Pa nisam ja odlučivala to. Ja bih voljela da smo kumija zajedno, ali eto, možda nekad. Čuli smo od kolega da ćeš za Novu godinu biti u Beogradu. Nastupi se nastavljaju do decembra, je li tako? Tako, radim svaki vikend. Hvala ti puno. Neću te puno zadržavati. Devojka čeka jako lep poklon da ti uruči. Veruj mi da je nešto specifično. A zajedno ćemo pevati sada, iako je hladno, zagrejaćemo se svoje pesme. Ja se nadam da su svi spremni i da su popili već po neku čašu vinca. Hvala ti. Iako je veče bilo hladnije od svih ostalih, Aleksandru nije sprečilo da uživa sa mnogobrojnim posetiocima koji su pristigli iz cele Srbije. Još jednom je pokazala da sigurnim koracima gradi poverenje svoje publike, pa vas zato ostavljamo da još malo uživate u Aleksandrinom nastupu do sledećeg druženja.